očekujemo naredne prethodne ili veće ulaganje sa kompanije Tiger. I ja sam nadam da ću ostaviti. Meni se nadalje samo ovaj placement što se tiče djece. Da, pričali smo o tome. Da skrenem pažnju, znači biciklisti, mnogo veliki problem u Pirotu, ali prepoznali ste ga. I već ste se uključili u rešavanje toga sistematski. Neke edukacije, nešto van infrastrukture ste radili prepita. Pešaci problem, biciklisti problem. Ste radili nešto sa biciklistima, tu povišne za vas? Prilike, ranije kad je industrija, bilo je strašno raspastno, sad je taj broj manji, ali opet je negdje oko 40% u odnosu na samo ove godine. Prvo u saradnji sa kompanijom Tiger Tire su radili projekt u mekanizmu za dinare vrednost investicije. Pre svega se to odnosi na obrnažavanje samom domom u skladu sa prostornim mogućnostima s obzirom da su ulice projektovane za neki saobraćaj.